Šta se desilo Rafaelu Nadalu? Navijači ostali bez teksta, Španac preko noći ostario. Fotografija Rafaela Nadala koja se pojavila na društvenim mrežama izazvala je veliku pažnju javnosti. Španac već neko vreme nije na terenu, te se ne pojavljuje često u javnosti, ali je jedan od njegovih fanova uspeo da šokira planetu i to fotkom koju je objavio. Na njoj se on nalazi sa Rafaelom Nadalom koji je preko noći vidno ostario, te ostao bez kose i ne izgleda najbolje. Pa on je kao starac, šta mu se desilo? Upitao je jedan od Rafinih fanova. Nadal je rođen 3. juna 1086. godine i na teren će pokušati da se vrati na turniru u Brisbaneu. Nadam se da ću imati sposobnost da ne zahtevam od sebe ono što sam zahtevao tokom čitave svoje karijere. Verujem da sam u drugačijem trenutku, u drugačijoj situaciji i na neistraženom terenu. Trenutno se nadam da ću moći da ne tražim maksimum, da prihvatim da će stvari biti vrlo teške na početku i da sebi dam potrebno vreme i oprostim sebi ako stvari krenu naopako na početku, što je vrlo velika mogućnost, rekao je Nadal o povratku na teren, pa dodao svestan sam da možda postoji ne tako daleka budućnost u kojoj se stvari mogu promeniti i pokušat ću da zadržim svoj entuzijazam, svoj radni duh i verujem da će moje telo moći da odgovori izazovima.